10:25 posle ove divne melodije idemo na nešto što se može nazvati etnikom. Naime, u Niškoj banji održani su etno susreti Niška banja 2015. Tamo su učestvovale i žene iz našeg kraja, naime, Udruženje žena Zlatne ruke Stare planine i kao po pravilu uvek na brojnim takvim susretima se ne vraćaju bez nagrade. Da li je to prvo, drugo, treće mesto, svejedno uvek su naše žene, naše domaćice u samom vrhu. I zaista mi je neobično drago da opet mogu da pozdravim u našem studiju osnivača Udruženja Zlatne ruke Stare planine Minju Nikolić i članicu udruženja Malinu Simonović. Dobrodošli, dobar dan. Dobar dan i vam. I sve čestitke, ja ću samo da kažem sada, već možemo to reći, da ste imali zapaženu ulogu na ovom takmičenju. Vi ste Minja osvojili drugo mesto u takmičenju ručnih radova pletenja, tako? Da. Malina je tu bila takođe, ali nešto ćemo o tome da kažemo kasnije. Pa evo da, najpre kažemo, kako je ovo takmičenje? Ko je sve tamo bio? Verujem da u Niškoj banji se ipak to održalo onako da ima jedan svoj rejting ovo takmičenje. Jeste, udruženje Žene Kruna iz Niške banje nas već 3 godine za redom zove, gde se uvek odazovemo i odemo kod njih. Prvo zato što nam je Niška banja blizu, a drugo zato što kod njih ima mnoga takmičenja u mnogim disciplinama. Tako da smo mi i ovom prilikom, članice našeg udruženja, sve nisu mogle da krenu, ali Malina i ja smo odlučile, jer neću uvek o problemima u startu da kažem, otišle smo dole i želale smo da naš kraj prezentujemo u pravom svetu. Tu je bila i etno hrana, onda stari zanati, bela košulja od srpskog platna, kategorija najbolji i najveći poljoprivredni proizvod, onda vez i pletenje. Dakle, jedno dvodnevno, ako tako mogu jeste, da kažem, druženje. Jeste, dvodnevno takmičenje, gde je domaćin baš se prikazao u pravom svetlu. Mi smo dole prvo lepo primljene, onda sve usluge s njihove strane smo imale. Tako da, na kraju, kad smo trebali da pođemo, nama je već bilo žao. Dopala nam se Niška banja, dopalo nam se druženje, mnoga udruženja iz cele Srbije su bila, a ja eto baš želim da napomenem da predsednica opštine iz Svrljiga je mnogo doprinela da se upravo ovaj etno susret u Niškoj banji tako održi. E, sjajno. Vi ste ovaj doneli diplomu, dakle, Minji Nikolić, takmičenje za najbržu pletilju. Jeste. To je taj ručni rad koji ste jeste, vi, to je za koje vreme ispredili, koliko tu red, pa kako to se to je, boduje, kako se to takmiči? To se boduje nas 9 takmičarke, da kažem, iz cele Srbije su prisutne, sat vremena se plete, mada smo mi imale nešto manje od sat vremena zbog vrućine, bila je velika vrućina, mada se u startu, na start počinje, na 25 boda, boduje se posle toga brzina pletenja, koliko redova za to vreme. Ali verujem i kvalitet. I kvalitet rada, da. Da. Tako da sam ja ovom prilikom dobila drugo mesto. Pre 2 godine sam isto bila takmičarka. Čak nisam ni znala da se to, da smo u stvari prave takmičarke. Da ove žene koje su isto učestvovale ovde idu širom Srbije. Naredno takmičenje je u Kragujevcu. Jer je baš meni žena iz Kragujevca koja je dobila prvo mesto na ovom takmičenju rekla, evo ja vas odmah pozivam, dođite, jer vi ste takmičar. Tako da ja nisam samo takmičar što se ribolova tiče, nego naravno, eto, nešto što mi je hobi, volim da radim i ponosna sam na ovo što sam uradila. Šta sve radi vaše udruženje? Evo, tu je sa nama Malina. Ja sam malo čas kada smo se dogovarali za ovaj razgovor, kada se došla u našu redakciju, pitao da li je Malina neku nagradu osvojila. Nije bilo takmičenja, ali je tako, ali je Malina na neki način ekspert za pravljenje mnogih tih džemova od šumskih plodova. Pa ja sam jednu nagradu uvozimo na takmičenje torta i kolače, međunarodno takmičenje, donela zlatnu medalju to, za kolače i torte i diplomu. To je zahvalnica za celo udruženja.
tako da eto, to mi je prva nagrada, s obzirom da sam ja nova članica tek od nove godine, da kažem, sam krenula. Šta se sve od šumskih plodova može napraviti? Ovaj, u stvari, danas etno hrana podrazumeva se te naše stara jela, koje su recimo naše bake spremale, s čime sam i ja odrasla i Minja. E sad, od šumskih plodova recimo, prvo je ovaj šumska jagoda, borovnica, ovaj, drenjina, šumska kupina, šipa. uglavnom da, džemove od šipka i tako, uglavnom to bi bilo za početak. Treba tu podosta umeća, tako da se to napravi, treba, ali treba, truda treba, da se uberu plodovi. Treba i znanje, tako. Tehnologija i kogod je probao, prvo da kažem, moj proizvod, oduševljenje svakako, uvek traži teglicu, da kažem, više. Tako je, ja moram da dodam, ako je prvi dan kupio jednu teglicu, onda se vratio i drugi dan da bi kupio još. Tako znači, da je to za svaku pohvalu. S obzirom da kažem, ovaj, potvrda kvalitet. Ovaj, današnja, ovaj, na neki način da kažem, kakav je naš život, standard mnogo manji, ovaj, ne kupuje se u dovoljnim količinama koliko bi možda mnogo neko hteo. Ali dobro, eto, ko kako. Da. Ovaj... E, dobro. Sada ću vas pitati da li je još neko od naših ljudi odavde iz Pirota učestvovao na ovoj etno saboru, tako da kažem, u Niškoj banji se usretima? Jeste, pored nas bio je i Dragan sa pirotskim čilimovima i njegov štand je bio dosta za Dragan Panić, je tako? Jeste. Sa svojom gospođom, tako da je on prvi dan učestvovao. Čilimarska zadruga, tako? Čilimarska pirot. Zadruga i dobio prvo mesto za stare zanate. Uh-huh. A morat ćemo da čujemo gospodina Panića da vidimo čemu se to radi. Da, ja sam mislila da se već javio, dobro, jer to je veliki njemu uspeh za nas Piroćance, da smo uvek primećeni, jer ipak Niška banja, toliki broj udruženja, toliko starih zanata, a da ipak bude zapaženo samo ono što je naše. Ja uvek potenciram to, gde god smo otišli, da li je to etno sajam, da li je Niš, Beograd, mi smo svuda došli sa nagradom, svuda su, sve ono što smo odnele, to je zapaženo, primećeno. I opet da naglasim i to, da smo i ovom prilikom spremale staroplaninska jela. Da. Međutim, do komisije da dođe do našeg štanda, to je sve otišlo. Kad su videli punjene paprike, hleb, pogačice od integralnog brašna, mi smo za nepunih desetak minuta robu koju smo odneli prodali. I pita sa višnjom. Sve je otišlo. Sve je otišlo. Imale smo sukanu pitu sa višnjom. Ljudi kao da su bili željni te domaće hrane. Tako da mi komisiji nismo imale šta da pokažemo. Čak im je bilo žao što i oni to nisu probali, ali su rekli do godine napravite u većoj količini. Koliko je samo vas bilo na ovom saboru? Malina i ja, samo nas. Verovatno, dakle, materijalna situacija, no dobro, biće sigurno. Meni na kraju preostaje da vam zaista od srca još jednom čestitam. I poželim, naravno, još mnogo uspeha na brojnim skupovima. Sad su nam tek počela takmičenja, tako da, da mi planiramo drugog i trećeg, idemo za Zaječar, a Aktiv, žena iz Niša nas je takođe pozvao i idemo druga polovina septembra. Hvala, lepo pratit ćemo vaš rad. Hvala. Hvala i vama.